Da. Pa sam ja bila opet. Ne pamtim. To je snijeg, onaj se Pa da. Kad smo šišali, svaki rekao da je. Ja sam mislila da ne živim je šišam, ali teže suši. Jest. Ja rekao, ja ne mogu svakako pušim, moram se zavijeti. Viče ona s nama, daj viš, to je teže sušiti. A ja ne sušim nikad spremom. Da, nek zna ko je. Prirodno. Vidiš da nije nimalo Pa pogaca. da nije. Ja sam čula da uništava, da sparuje, otri ona, prije ona, rascijepi se kosa. Ja slobodno trebam. Odvežem naravno i prisušim i onda snimim se.